Evo što se tiče Pirotskog leta i što se tiče Doma kulture, mi večeras krećemo sa programima za Pirotsko leto. Naravno, to su i programi ostalih ustanova kulture i programi koji su učestvovali na konkursu koji je raspisala gradska uprava. Biće bogat program tokom ovogodišnjeg leta. Večeras, kao što ste rekli, od 20 sati krećemo sa Amateri Svome gradu. To je tradicionalni početak Pirotskog leta kada je Doma kulture u pitanju. Predstavit će se sve naše folklorne sekcije, postavit će se naš kor, pevačka grupa. Verujem da će našim sugrađanima biti interesantno. Ako se sećate, pre jedno mesec dana smo imali i koncert u zatvorenom prostoru, pa je bila, tražila se karta više, nisu svi mogli da dođu, tako da očekujem da će večeras zaista biti dosta publike, kao što vidite, već je dosta njih i došlo da pogleda taj naš koncert. Posle toga krećemo na maloj sceni, s obzirom da ima ljudi koji ne znaju, u principu pitaju šta je mala scena. Mala scena je onaj prostor dvorište ispred arhiva, odmah pored gimnazije. Za nas starije to je stari dom vojske, tamo je nekad i postojala bina i sve ostalo. Svi programi koje organizuje Dom kulture, osim Međunarodnog folklornog festivala koji će biti na Omskom stadionu, bit će na tom prostoru te male scene i velike scene. Tako da 3. jula već imamo prvu predstavu dečiju, lutkarska predstava, besplatan program. 4. jula još jedna predstava dečija od 19.30 sati, tako da pozivamo naše najmlađe, neka dođu, neka pogledaju, neka dovedu roditelji, baki, deke, sve jedno, neka dođu i sami. 7. jula imamo jazz kvartet od 21 sat, bit će na maloj sceni, i 9. jula je koncert grupe Van Gogh. Mislim da ne treba posebno da pričamo, osim da kažemo da je cena 600 dinara u preprodaji, 800 dinara na dan koncerta. Karte se mogu kupiti u ponedeljak već ovde u Domu kulture do 2 sata u Deka klubu, a posle toga od 18 sati ispred Doma kulture. Posle toga pravimo određenu pauzu, tamo do neke, da kažem, zadnje nedelje jula meseca, bar kad je Dom kulture u pitanju, i onda nastavljamo naravno sa novim dečijim predstavama, sa Međunarodnim folklornim festivalom, koncertima i tako dalje. U međuvremenu, naravno, još to ustanove kulture, kao što sam već napomenuo, imaju svoje programe, tako da pozivamo naše sugrađane, neka dođu. Mislim da je Pirotsko leto ove godine bogato, zaista ima puno programa, ja mislim da je nekih 50 programa tako Pirotskog leta, valjda ćemo svako naći ono što bi interesuje.